Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije WhatsApp. Moje ime je Aleksandra i možemo da počnemo. Naša koleginica Branislava posetila je teretanu sa članovima grupe Luna. Nova članica Dunja već nekoliko godina je u treningu i pokazala nam je određene vežbe, kao i otkrila kako protiče saradnja. Jutro se budi iznad grada, luda je noć za nama ostala. Kažite mi, evo, grupa Luna traje već više od dve decenije. Šta je to što se promenilo za sve ove godine? Do godine je 25 godina. Priča smo matori kao punolesto davno prošlo, pa Luna, na to mislim. Ima koji su matori od 25, ali nećemo reći ko su. Okay. Kad smo već došli. Pa promenilo se sve. Najviše promenilo to što je muzika nestala iz medija, što više nema prodaje muzike, nema CD-ova, nema kaseta, muzika je džabe. Uglavnom, na štetu muzike se promenilo sve. Vi niste bili u javnosti otprilike oko 3 godine, jel' tako? Ne, nismo imali ništa novo. Ništa novo, da. Ali šta ste radili? Bio sam u javnosti, pljuvali su me neki. Tako sam bio u javnosti, prisjetan. Ne, pokreći lavinu. Bio sam prisjetan. Pokreći lavinu. Ne, mi zanima šta ste za to vreme radili. Da li su se rodile neke nove pesme, da. Neki novi projekti? Ja sam ustanovio da sam ja klasični dokom pop i Jariće Krštava. Za vreme koroje sam napisao roman Videla sam Boga koji je izašao. Uradio sam za Lunu 12 pesama singlova, pa smo odabrali jednu. Uradio sam 5 instrumentala lunnih balada, koje mi fali još filharmonija da osvira violine i malo korova. Ja se radam sljedeće godine taj CD uz još nešto izaći kao instrumentale. To sam radio na 6 mjeseci. Uradio sam 2 house stvari, onako koje bi lagano DJ-evi mogli da vrte iz dosade svoje. I jedno 2-3 rock pesme. To sam sve snimio, a od svega je izašlo samo ovo Ljubav i bivša. Nova pevačica. Šta će novo doneti? Nova stara pevačica, Dunja. Tako je, a šta će ona doneti novo? Vidimo energiju, da li će to biti ono što će biti ključno zapravo? Pa evo da ja u ime, ne kažem njeno ime šta će ona doneti novo, ali ona je donela već novo. Donela je prvo jednu divnu energiju, jednu ogromnu motivaciju, što su ključni faktori na estradi. Donela je iskustvo scene, posla, pošto je ona bila organizator posla, odlično razume koliko je to teško. Ne moramo ništa da se na tu temu ni dogovaramo ni razgovaramo. Mislim da je srećna što ništa ne mora od toga da radi i što je konj za te stvari tu. Srećan što je upregnut. Ja sam dobio motivaciju veću, imam volju da radim, a bili smo oboje na korak od odustanja. Kad smo se mi sreli u januaru, ona je već bila odustala da peva, a ja sam već razmišljao da je to vreme došlo da okačim kopačke i da kažem čao muzika, da nešto drugo radim. I onda smo, eto, u razgovoru oćemo i evo nas. Tako je zapravo i počela vaša saradnja. Jeste. Tako, počela saradnja. A sad smo na Haubi potpisali sporazum o saradnji. Da, na Haubi ispred teretane. Stavili smo na Instagram kako to izgleda. Da, evo, tako. Znaš ono što treba potpišemo, kad znaš, sad kad ste mi na Haubu. To, evo ti ta primjerak i to je to. Tako da mi smo inače dogovorili se bukvalno za 5 minuta da kako ćemo početi da radimo. Hoćemo da počnemo da radimo, hoćemo. Onda smo 10 mjeseci imali 4 puta nedeljno probe da bi ja uvežbala taj repertoar. Ja sam pevala neka drugačiji repertoar, klubski. I onda smo uvežbali. Čitaj kapalski. A mislim ono za pare, ako ćemo iskreno. Kapalski repertoar. Sad sam umetnik. Da. Tako da. I vežbali smo na mojim pesmama, na svemu što je potrebno. Da, uglavnom napravili smo i došli smo do zaključka da je pametno da izdamo jednu novu pesmu i da počnemo, iako se radimo nastupima, da ćemo početi da zajedno radimo. Biće vrlo energični, biće puno dobrih pesama, atmosfere, energije svakako, neće biti nikakvih žalopojki i tako dalje. Tako je. I uskoro i novi singl, znači, recimo do nove godine. Ali on će biti potpuno drugačiji od ovoga, ovo je neka Luna na koju su ljudi navikli, a ovo je neki malo drugačiji stil. Upravo je to nova pesma Ljubav i bivša, kako ste vi zadovoljni reakcijama? Pa još je rano, tek i 7 dana. Tako je, ali ono što ima reakcija, uglavnom se ljudima sviđa. Mislim, onima koji imaju ukusa se sviđa, oni koji nemaju. Dakle, sve najlepše, hvala, najlepše, hvala. Niste to trebali pitati. Ali da kažem, realno, znaćemo za nekoliko mjeseci, mnogo je teško promovisati pesmu sad, zbog nemanja medija, znači dosta je sporije, ali na kraju opet ono što valja, ono izađe. Dakle, sad, idete na YouTube, Ljubavi više, grupa Luna, fit Dunja. Ne, niste dobro čuli.
Grupa Luna Fit Dunja. To da li Dunja. Si shvatio? Ovo je Dunja. Fit nije došao, ali je, tu je Luna i Dunja. Dunja, ti se pored pevanja baviš i fitnessom. Jes. Raširi to... malo kadar da se da videti da se bavi fitnessom. Kako tu uspevaš da postigneš ili jednostavno to ide jedno sa drugim? Pa ide jedno sa drugim. Mislim, ja sam uvijek radila 2-3 posla paralelno. Ranije sam se bavila plesom i bila koreograf i pevala. Onda sam posle toga postala... Evo ja sam bavila fitnessom. Ja opšte teško, to su Dunjine vežbe. Meni se već plače, iskreno da vam kažem. Kako je snažno. Sa ovim tegovima postići ništa nećete, definitivno. Kako ne, zar to nisi ti koji si rekla da mršaš za 2 godine s njima? Da, da. Da, da. Tako da se efekti i ta mišićna masa kod Čede zaista vidi, kao što vidite, on vežba svaki dan. U svakom slučaju, lagano, ja sam inače pored ovoga i fitness trener, završila sam mnoge i FISAF-u u Američkoj akademiji, hard body funkcionalne treninge u Zagrebu i mnoge, mnoge druge i sportsku akademiju i tako dalje, tako da se bavim time zaista ozbiljno. Radim kao personalni trener, radim grupne treninge, vođene treninge, to je nepravilno. Radim zaista sve oblike fizičkih aktivnosti. Pa sve zavisno. Ne, samo pokaži da ako pričaš. Ako si hteo svim... Ne, ne, ovo pravo, ne, pravo. Ako hoćeš da triceps, moraš da podigneš gore. Dobro, ovako. Nastavi. Ali ovo je samo 5 kg, da znate. Ispravi se lepo. Nastavi da pričaš. Tako je. Znači, će da sada radi tricepsa. Uglavnom, ženama to preporučujemo, ako nose one majčice na bretela, dajmo se onako na landaraju ruke. Svakako ćeš nam posle pokazati neko oči uvela rado. Pre toga, kaže nam, ti si, spomenula si da si bila koreograf, da li to znači da će vaši nastupi biti propraćeni koreografijom u buduće? Pa, ja sam prosto tako. Meni je ples, pevanje, scena, zaista, to je u stvari jedan neodvojivi deo. I zašto sam u stvari pristala da radim sa Čedom? Jer on radi sve one stvari koje ja ne volim, znači da tražim pesme, da radim, da pričam sa menadžerima oko treninga, oko nastupa i tako dalje, ali volim da pevam, igram. Dobre, Čeda. Hvala. sve stvari ja ne volim da radim, to radi on, ali najvažnije od svega da volim da pevam i da igram i jednostavno meni to ne odvojivi deo. Ja stalno igram i pevam. I ovo je nepravilno. Da li znači da će Čeda morati sad isto da počne da trenira? Pa on bi trebao. Već trebao početi, ali ovo je za koje imam neke druge su me odvukle. Vidi, obaveze, to su izgovori. Ne, jesu, imam nešto što radim drugo. To su izgovori, dan traje 24 sata. Ako ne možete sat vremena dodavite za sebe, tri puta nedeljno. Pola 7 sam jutro, sustao, ja tako ustajem svaki dan. 4 sata da bi vežbao. Umetnica mora biti zdrava. Vežbam upravo, kamena s ramena i to imam. A kako si ono, kroz dvije da ima? Swing, znači idemo da. Jedan, dva, dva. Kada možemo novu pesmu da očekamo? Do nove godine? Do nove godine. Recimo, ako bi, ako, nekoliko stvari zavisi. Prvo treba uradimo produkciju aranžmansku, da se sve to otpeva, gotova je pesma. To je najbitnije. Kad se to uradi, onda da vidimo spot gde, ko, kako, s kim, koliko para, znači toliko muzike. Pa kad to se izmontira, biće, nezahvalno je za vreme. Da, ali u svakom slučaju biće nešto drugačije od onoga što je bilo. Bilo bi korisno da bude do nove godine. Naša pevačica Slađa Allegro radi punom parom, pa nas je zanimalo kada je poslednji put izašla da se provede i kako to ona baladu priprema. Ćao, Slađo. Ćao. Pa kada si poslednji put izašla ti sama da se provedeš? A da nije nastup tvoj? Davno beše. Pa iako bude izlazak neki, to uglavnom bude neka večera. Ne bude muzika, ne bude do ranih jutarnjih časova, nego onako gledam da to bude nešto više onako porodično neko okupljanje u principu. Ali volim i na muziku da izađem, kada postoji dobar razlog za to. Da, a šta uglavnom piješ? Pa, prije sam voljela da popijem čašu belog vina, ali u posljednje vrijeme to bude neka rakica, jedna, dve i dosta.
Puno hitova nekada. A kako je to baladom najviše? Jao, prelepa, prelepa i ja se jako radujem. Po prvi put sam ostvarila saradnju sa Saškom Nikolićem i presrećna sam i nervni slom je takođe Saškom. I jedva čekam stvarno. Ljudi mene vole kroz balade, nekako vole tu moju energiju i volim i ja da ih pevam. Tako da stvarno jedva čekam. Ja mislim da već za dan, dva bi to trebali da pustimo, već je sve gotovo. Pregledali smo danas tu finalnu verziju spota, odradili sve što je potrebno, tako da eto, ovih dana očekujte i stvarno jedva čekam komentare da čujem. A kako se nosiš sa negativnim komentarima? Pa, što se tiče Instagrama, pošto jedino to imamo od društvenih mreža, Facebook stranica je oficijalna i ne vodim je ja, moram da priznam onako iskreno da ja toga nemam puno. Sad neko bi rekao, verovatno što sam dosadna, možda i neinteresantna, ali u principu i kada naiđe neki komentar koji možda meni, da kažem, ne godi, gledam da ga ne brišem, da se ne raspravljam ni sa kim, jer nažalost došlo je tako vreme da svako ima pravo glasa. Čak i ljudi koji nisu kompetentni da komentarišu ni nečiji styling, ni nečiju pesmu, ni bilo šta drugo. Trudim se da ne pridajem tome previše važnosti. E sad, stigla su me neka pitanja na Instagramu, s obzirom da puno radiš. Nadam se da su u redu. Da. S obzirom da puno radiš, ko ti pomaže u kući? Niko. Imam ženu koja dođe jednom u toku sedmice da ona nešto malo pospremi, ali ja uglavnom sve to obavljam sama. Kuvamo, peremo, isto kao i svaka druga žena. Tako da u principu mama mi je tu, ponekad priskoči u pomoć, ali uglavnom sve poslove što se tiče kuće obavljam sama. A muž koliko utiče na tvoju profesionalnu karijeru? Iskreno da budem, ne bih mogla više ni jedan ni nastup ni putovanje da zamislim bez njega. Zato što je neko ko je tako vrlo slučajno i spontano, nenametljivo došao da bude deo, da kažem, ove profesionalne porodice i ove umetničke. I nekako se on jako lepo nosi sa svim tim. A za kraj, šta bi bila da nisi pevačica? Pevačica. Ne znam, nekako ponekad tako razmišljam šta li bi se još moglo raditi kao. Volim puno toga, volim sve što ima veze sa, da kažem, sa umetnošću. Volim sređivanje prostora, neku dekoraciju, volim da šminkam, volim da učim od najboljih, da volim svašta nešto, ali opet čini mi se da to sve nekako ima veze sa nekom vrstom umetnosti. Tako da eto, možda, ili bih možda volila da nekad u budućnosti imam neku lepu galeriju sa nekim dekoracijama za kuću, sve što ima veze sa domom, eto. Tako reći. Tako da možda jednog dana mi se i to ostvari, ako ne budem bila lenja. Današnje vesti sa društvenih mreža i portala slede upravo sada. Maminim stopama, muzika i note od malih nogu. Ćerka Nevene Božović od malih nogu pokazuje ljubav i talent prema muzici. Naime, na proslavi njenog prvog rođendana od roditelja je na poklon dobila mali klavir, od kojeg se nije odvajala, već je sedela na terasi posmatrajući igračku i njegove dirke. Kako iver ne pada daleko od klade, poznata pevačica je nedavno na svom Instagram profilu podelila sliku na kojoj se vide dečije ruke kako prelaze preko dirki klavira. Da krv nije voda, svedoči i činjenica da i Ankin tata, Nevenin suprug, pilot Nikola Ivanović, osim što se sjajno snalazi u ulozi tate, supruga i pilota, svira i saksofon. Nevena je svojevremeno za magazin Hello izjavila da je njena naslednica hiperaktivno, veselo dete, kojem česta putovanja avionom ne smetaju, s obzirom da porodica Ivanović živi na relaciji Beograd-Budva. Bivši verenik Jennifer Lopez prvi put posle afere otvorio dušu.
pevačica Jennifer Lopez vratila se staroj ljubavi Benu Affleku i to posle veritbe sa Alexom Rodriguezom. Sada je Rodriguez prvi put progovorio nakon raskida veritbe sa J-Lo. Njih dvoje jesu bili vereni, ali nikada se nisu venčali. Jennifer je shvatila da i dalje voli Afflecka sa kojim je bila mnogo ranije. Početkom 2000-ih Affleck i Jennifer su bili jedan od najpoznatijih parova na svetskoj sceni. Rodriguez i Jennifer su dva puta otkazivali venčanje zbog pandemije. Pored toga, pričalo se da ju je prevario sa reality zvezdom Madisom LeCroy. A sada je konačno odgovorio na pitanje u vezi sa raskidom veritbe u jednoj emisiji. Bilo je to lepo iskustvo, ali nije potrajalo. U svakom slučaju, želim njenoj deci sve najbolje i dalje mi je stalo do njih, otkrio je Alex. Seka Aleksić završila u bolnici. Nakon gubitka kilograma, pevačica se suočava sa ovim zdravstvenim problemima. Pevačica Seka Aleksić nedavno je posjetila jednu privatnu kliniku. Naime, Seka je otišla na pregled vena i kapilara jer se nakon gubitka kilograma suočava sa zdravstvenim problemima. Aleksićeva je dan provela u društvu svog prijatelja, a nakon bolnice otišli su i do jednog poznatog beogradskog šminkera. Dragi gledalci, to bi bilo sve za danas, a ukoliko ste nešto propustili, možete pogledati na našem YouTube kanalu. Ostanite uz Red TV.